privode se kraju radovi na izgradnji trotoara u Bataševu. Projektom je predviđeno da se trotoar izgradi u dužini od 1250 metara, na zadovoljstvo pre svega meštana ovog kraja Mladenovca. Ovo znači mnogo za nas Bataševce, za nas ovde koji živimo na ovom brdu, gde stvarno je ogroman saobraćaj, frekvencija, sve vrste vozila. Pa znate šta, ja sam prezadovoljen. Pogledajte samo ovo, meni pogotovo, mogu da odem i u prodavnicu, mogu da odem da se prošetam malo i ovde, i ovim putem, i hvala i za ovaj put ovde što su uradili prema Lukovićima. Hvala prvo predsjedniku opštine. Da, urađeno je 1250 metara, naselje Bataševo, ulica Smederevski put. U planu je da krenemo sa realizacijom, da ga završimo, znači da spojimo dve mesne zajednice, mesnu zajednicu Bataševo i Kovačevac, ostalo nam je još nekih 800 metara. Trenutno se radi projekat za izgradnju trotoara, spajanja dve mesne zajednice. Ja se nadam, ako ne do kraja godine, da ćemo već početkom sledeće godine uspeti da realizujemo ceo projekat, znači da spojimo dve mesne zajednice. Takođe u planu je na ovom istom terenu izgradnja vodovodne i kanalizacione mreže. Ovaj kraj ćemo detaljno urbanizovati i mislim da će se otvoriti mogućnosti kako za kvalitetniji i bolji život ljudi koji su na kraju ove ulice, to jest na početku mesne zajednice Kovačevac, tako i uopšteno da će ovaj kraj postati dosta važan za dalje investicije. Glišić je dodao da je izgradnjom trotoara povećana bezbednost meštana koji žive u ovom delu opštine Mladenovac.